motherfucker, this is Sean Z, 4, evo ga novi klipenzi, danas je nedelja, ako ne znate da je danas nedelja, pogledajte na Face-u, a inače ovde što mi crveno, ujeo me neki komarac, jebem li mu sve da mu jebem, nisam nešto da pipam jer će da mi curi sam mozak, što, inače, dovela sam mog brata, brate, znači brat, od brata, brate, od tetke rođene moje tetke, brate, znači najjača je te... Najjača je pizza kod moje tetke, brate, to su oni lepi momenti, evo ga, brate, ovako, domać, moj burazer, on će mi ispričati jednu priču, brate, koju mu se sinoć desilo, znači ono je vrh ludilo, ooo. Da počnem, a? Može, brate. Evo ovako, brate, otišao ja sinoć kod ovaj oštaka na neku žuraju i tamo vidio neku dobru cicu, brate. Cicu, micu, picu. Micu, picu, lilu. U picu, micu. Dobro. Brate, guza, brate, ko da je punjena, znači onako, brate. Ko punjena paprika, guzima ko punjenu papriku je. Pa ono ti je još gore, brate. I? Brate, ja je nešto tamo muvario, tamo neke gluposti pravio. I ajde, brate, odim u neku drugu sobu tamo, znači, kao, tamo. I malo da joj ga dao po picenzi, ovako? Po ribici si mi dao. Dao joj ga po ribici, evo. I? I ništa mi tamo zajebavali se, bilo tamo već ponoć, odavno već prošlo. I... Da vidiš ti ono, brate. Si ga utrljio mačor uz ribicu ovako. Dobro, ajde, nastavi da pričaš. I ovaj... Dobro, brate, i šta je bilo posle? Prekid mozga. Prekid mozga. Ja ću nastavi pričao i na kraju ona ode kući, brate. Ali kako, otišao te gledam bajsen kući, brate. I što je najgore, Kiva je zvala da dođe kući. Ono, dete, brate, gde ste reći, koliko bilo, 11:30, ona mora kući, je prošlo ponoć, 11:30, ovo što ja pričam, 11:30 bilo. I ja danas zvao nju da vidim šta radi, kako je, vam da dođe kod mene, razumeš? I ona došla, ajde vamo tamo, i sam je... I ajde vamo tamo. Da, i vamo tamo. Ajde, idi tamo vamo. I ona dođe vamo tamo. I ja okom, ona skokom. I? I ajde, brate... Pitam, rekao, što ti bilo zvala, kao, što ti bilo zvala Keva, znaš, on tamo, je bilo neke gluposti, znaš, ono. Čini što mi je rekao, Keva me je tukla lopata. Uzela onu lopatu za sneg, sine. I skidila ašo, ne. I na kraju. I? Evo ti. Trenutak samo. I šta da vam kažem, to moja baba dala sad kafu i on mora da ide po kafu, a kao zove, sad ću onda vam nastavi da vam priča. Ajde, nastavi čovječe da im ispričaš, ne može ljuti cijelo dan odnosi sada. Ovo je šećer, brat. Dobro, šećer dobiješ posle. Nema šećer, jer šećer se prodaje na kilo. Uzet ću dve. Dve kile šećer. On će uzeti dve kile šećer uz jedna kafa šolja. I... Ja pitam, je li bilo neki problem, ovamo tamo, i ona kaže, ma nije, ovamo tamo mrači me, kurac palac, kriminalac. Dobro. I pita me, rekao, kako je sinoć bilo, je ti bilo lepo sa mnom, vamo tamo, i on kaže, super, ekstra, naložio si me, da. Opet vamo tamo, je to, brate? Da, vamo tamo. I on ode tamo, vamo. Čup, pesma. Da, je, zabravi se. Tako. I? Ja, Keti, i on mi kaže, kao, naložila se, kao. Naložila se, mala, brate, naložila se. To je ono porno hub. Drkači, matori, drkači, jebemo mater. I kao, naložila sam se, pa rekao, okej, i šta onda? I kao, nešto mi se desilo, kao... E, slušajte sad ovaj deo, znači, slušajte samo rečenicu njegove kombinacije šta mu dođe, brat, nebitno, ajde. I kaže, kad se bila vraćala, kad bila vraćala bajsem, kaže, ja sam se nabadala na sic, brat. Nabadala sam se na sic. Ja, što je još gore? Još ja gledam onako, rekao, šta? Rekao, kaže ona, nabadala sam se na sic. Što ja bih rekao, ti nabodem šamar, mamu, ti gurem viljušku dupe odmah. Rekao, jesi ti, brate, baš darena, brate. Baš darena. Baš darena, brate. Evo kaže, što, kao, pa to sasvim normalno, kao, to svaki devojke rade, brate. Svi te vas pitan, devojke koje gledate ovo, jer se vi malo nabadate na sic. Sic, znaš. Jesi to nije normalno. To je strašno, brate. Kaže, da li se vi nabadate, kao, svaki devojka se nabade na sic. I, šest posle radi sister iz kuću. Ja bi ste rogao neku mršu pičku materinu. Ma sva si je bez svima. Sva si je bez svima. Pička materina. Na svi daje pičku. Pije, brate, ja gledam ovako, rekao... Blago tebi. Rekao...
put pod noge, sine, znaš gde ti vrata? Znaš, znaš gde su ti vrata, sine, lagano, brat, i bajs mi ostaje tu. Promeni mi samo sic, inače kupit ću ti za rođendan jedan sic lepi onako, brate. Ja bi ide u špic. Ne, kupiš mi, brate, bajs onako koji nemaš sic, nego dildo onako stoji, materi, ovako stoji, ajde, dildo. Znaš onu sliku, brate? Da, brate, to parkirani bajs onako ne stoji sic, nego dildo samo, materi. Šta vam pričam više, da je devojka, brate, otišla u mozak s džapara. 93. godište, tako da razmišljam, ja, van smisla, brate. Što je, zamisli da je bila ciganče. I onda je pevaš, ciganče, ciganče, da ti kupim zlatno lanče. To je ta matori. Ništa, šta vam kažem, bio još jedan Šonze 4, novi klip. Šerujte ga, brate, lajkujte ga i, brate, ono, subscribe. Kako znam je. E, pa to ti pričam. Inače, ako hoće neko da ovog linka, brate, ostavićujem njegov link dole, pa to bi bilo to. I da, obavezno, uđite dole u grupu, ko ne uđe u grupu, da Bog da mu crku YouTube, brate. Dole ti miš. I tastatura. Da Bog, ko ne bude ušao u grupu dole, matur tu da mi tastatura i miš, i moja zmijuga, brate, da Bog da mu se ugasio YouTube. To bi bilo to što vam kažem. Ljubio vas, brate Šone, i vidimo se. I brat Kićo je.